Vladimir Matić, komšija, mnogo je dobar čovjek, Dragoslav, znači nema sreće u ljubavi sa ženama, to je činjenica, ali valjda ćemo se posrećiti na kraju jer svakom dođe neko sunce na kraju treba da izađe. Super, kaži mi sad sljedeća stvar, kakav je on kao komšija, kakva je osoba? Odličan je, zna da pomogne, razume se oko kola, što sam ja do sad što ih znam, znači nikakav problem nije bio. Mnogo je dobar lik, a kažem vam, znači samo to, eto, nema sreće u ljubavi nikako. Jel ti, s obzirom koliko ga poznaš, bi mogao da mi kažeš otprilike kako bi za njega žena bila dobra? Za njega dobra žena? Pa ona samo koja neće da ga ostavi na neki najgori mogući način, bar nemam pojma. Znači, da bude tu sa njim i to je to. On je čovjek radan, radi, stalno je na nekom poslu i tako da to nije problem. Molim te da mi kažeš ko je gospodin? Ovo je gospodin Maks Kuca, to je naš pas Obrenovački. Legenda Obrenovca. Legenda, kako da vam objasnim, Gonič, a dobro, nema veze. Lutalica. Aha, nije Lutalica, ali Lutalica. Gonič Lutalica. On je, Lutalica on je vrlo rasan. Njih, da, mnogo je dobar lik i ne znam šta bi vam rekao. Tvoj najbolji prijatelj? Najbolji prijatelj. Maks je poznat po tome što su ga napali kućići, tako i poslije poznat. Vožnjom po haubu. Pa da, penje se na kola, tako i pobegao. Divno. Hvala ti puno što si rekao jako lepe reči o komšiji. Dragoslovu da se posreći. Nadamo se. Hvala ti puno na razgovoru. Svako dobro.